pozivamo iz agencije Svetlosti. Znači, hoću samo da vam pokažem jedan prizor radosti i srećice. Evo nas ovde ispred ene svetla u Novom Sadu. Znači, to je najbolji veterinar u gradu. I doveli smo ih sve na vakcine. Znači, pogledajte kako su slatke. Pogledajte vi ovo društvance. Vidite kako su slatke. Ovo je kaktus. Ovo je medena, ovo je medena, ovo je kala i gde je biblos pogledajmo. Evo ga, ne vidim ga. I ovo je biblos. Ovo je više mesta. O, sreći se moj. Svi su dobili vakcine sad, samo čekamo da papiri budu gotovi. I onda idemo kućici, sad su već i uzbuđeni i sve, ono, čisti.